Здесь люди самые Кристиан с канала Kiki Shades Gaming. Kao što vidite, ja sam krenuo da crtam ovo, ali mi je prekinulo snimanje. Pa evo, znači ja sam osnovu nacrtao. Znači danas ćemo snimati grafit. Crtati grafit za youtubera Niki13 Gaming. Veliki pozdrav za njega. Znači ovo je novi serijal koji će se zvati grafiti youtubera. Znači, crtat ću grafike, te kao takozvane grafike mojih dražih youtubera. Pa da krenemo. I eto, znači, jedno to je znači taj grafit, nije nešto, malo sam ja promukao, ali eto, u znak pažnje za sve youtubere koje obožavam. I eto, to je bilo to za epizod, ako se vidi klip, ostavite like, share, komentar i goodbye.